se samo setim, al se nekad i dobro jelo baš. Čiribu, čiriba, evo ga Raša i ja. I to direktno iz Brauhausa. Rale, kako živiš? Dobro, ti? Evo, dobre. Ovaj, čujem, pripremaš se za novu godinu. Pa za novu godinu, ali pre toga idemo da džuskamo kod tebe. Od Bene, dobro. Ovaj, Marko Nikolić ti peva, a? Marko, Marko. Ovaj... Ali to ti je više ono, i doček nove godine, ujedno i, da kažemo, novogodišnji koncert. Novogodišnji koncert? Da. Reci mi, šta ćemo kuvati? Pa koji danas, što me uvek jedno isto pitaš? Pa mora ti pitan, da znaju ljudi šta kuvamo, kako se zove jelo? Pa nema imena, no name. Znači, kod Raše su sve no-name jela. Eto, juče je recimo bila jedna familija, ja? Da? I onda je opet bilo, hoće, svi kažu, hoće, kako kažu, recept iznenađenja, iznenađenje. Dobro. Hajde, iznenadi nas da doručkujemo nešto. Znaš, ovaj. Iznenadi, iznenadi me. Rašo, a šta je sa onim jelima što mi skuvamo, pa dođu ljudi naručiti, ni to nema ime, da? A desilo se par puta da pitaju, hoće, ono je sad, treba prvo da vratimo film, da ja se setim šta sam uopšte kuvao tog dana da bi uopšte mogo da se... Ništa, imam ideju za tebe, kad ne znaš šta si kuvao, odeš na www.xuinvin.at i svi tvoji recepti stoje tamo. Eto, vidiš. Eto, ajde napravi nam još nešto ovaj, za recept nedelje. Može. Nema više dobri svete, one lepe 65. Kad smo bili na svečari, kod kumova naših starih. Klizio je voz ko sanke, al smo stigli do palanke. Sjeverac je duvo ladan, pa ko ne bi bio gladan. I čim smo stigli viknu kum, svoju ženu Sido, ostavljaj Bog te vido. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, malo hladne kremenadle i par sarmi svakom. Mesto leba, mesa bela, princes krofe vangla cela, suvišljiva i koljiva i rezance smakom. E, kad se samo setim, al se nekad i dobro jelo baš. Do večere vreme kratko, za kitni kez i za slatko, da odbiješ što ne vredi, te se kuma ne uvredi. Da moraš paziti, naš kumpera diplagronom, reč o ovom, reč o onom, sve uz vino, portugizer, di gutljaj, sami klizer. Tamo smo bili gladni, kada se začu Sido, večeru Bog te vido. Od je daret, astav šaren, sos paradajs, krompir varen, fine šnice, kupru mincle, karabatak svakom. Na podvarku čurka, snaha se ti je čurka, tu je praze, onda torte, razne sorte, i rezance smakom. Ej, kad se samo setim, al se nekad dobro jelo baš. Šta si kuvao ovo? Svašta nešto i ništa. Svašta nešto. A šta nam je trebalo za ovaj specijalitet? Od začina, od dodataka? Pa evo vidi, prvo smo, što se tiče mesa, uzeli smo berid, onda smo uzeli malo šampinjon, uzeli smo malo paprike, malo melancanija, krese, šta imamo još? Luka, malo pršuta, šnitloha i šta je još? Sira. I to je to. I kako bi se... Puno, mašte. Kako bi se ovo na maštarskoj karti zvalo? Exu in vin. Nama je preostalo samo da probamo još specijalitet. Možete ga pronaći na našoj stranici www.exuinvin.at. Jedan veliki pozdrav od Raše i Pište iz 16. becirka Brauhaus.